U opštini Stara Pazova je stopa nezaposlenosti u odnosu na septembar 2016. manja za 40%. Trenutno je 2100 nezaposlenih, a taj broj bi mogao biti manji za više od 400 koliko su radnih mesta ponudili poslodavci na sajmu zapošljavanja u okviru regionalnog sajma privrede. Bez posla sam u 2004. A na birovu sam i sad tražimo kao da budem portir ili čuvar. Nemam nikakvog iskustva, znači to je jako teško da se nađe. Došla sam ovde da tražim praksu. Pa ja nisam bez posla, ja sam trenutno u inostranstvu zaposlen, a htio bih da se vratim, tako da tražim posao. A šta znam, ima ponuda. Ja sam viljuškarista i tražim posao viljuškariste. Od ukupnog broja nezaposlenih u opštini Stara Pazova najviše je starijih od 50 godina. Oko 20% čine mladi bez iskustva, a čak 45% ima samo osnovnu školu. Najtraženija zanimanja na tržištu su zanati poput krojača, varilaca, mesara, za koja je s druge strane nedostatak stručnih škola, pa ih ni nema na evidenciji. Nacionalna služba finansira poslodavcima obuku, gde poslodavac dobija određen novčani iznos ukoliko primi lice kako bi ga obučio da stekne određena znanja i veštine, i to lice naravno mora da zaposli u radni odnos na neodređeno vreme. Poslodavci kažu da su spremni da zaposle i radnike bez iskustva. Nije neophodno iskustvo da biste radili u Mediusu, obučavamo radnike i u tom smislu ni nemaju prednost ljudi sa većim iskustvom, svi polaze od istog i imaju mogućnost da napreduju. Generalno i mi imamo dosta obuka internih unutar kompanije, tako da smo spremni naravno da ulažemo u ljude koji su spremni da uče i da se razvijaju. Na sajmu zapošljavanja u okviru regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi potrebe za radnicima iskazalo je 22 poslodavaca iz Staropazovačke i Inđijske opštine.